Kuc, kuc! Zdravo, Starlight. Da li je već jutro? Da, možda je malo rano, ali u pravu si. Ponivil je pun zanimljivosti. Da, dobro. Osim toga nisam mogla da spavam. Razmišljala sam o tome šta nam je sve zajedničko i koliko ćemo se zabavljati danas. Sjajno. Da li je Twilight već budna? U stvari, mislim da je danas zauzeta kraljevskim stvarima. Ali osmislila sam ceo dan samo za nas dvoje. Divno. Možeš li da se okreneš ili još bolje da izađeš iz sobe, da se presvučem? Da, izvini. Jedino pravo drvo jabuke iz doline jabuka. Jer smo kao ždrebići pili mnogo soka. Ne sećam se toga. Stvarno, mislim to je jedino što smo pili. Evo, probaj jabuku, to će ti osvežiti pamćenje. Trixie, šta ti radiš ovde? Često u usamljenim voćnjacima vežbam nove veličanstvene tačke. A uz to zaspala sam. Sunburst i ja smo baš razgovarali, pa... Vas verovatno ne zanima dosad neviđeno čarobno čudo. Zanima? Što da ne? Pogledaj, Starlightin druže iz detinjstva i divi se sjajnoj i moćnoj Starlightinoj trenutno najboljoj drugarici, Trixie! Predstavljam vam jednorogov Bej! Samo još jedan okret i... Sjajnoj i moćnoj Trixie treba mala pomoć. Znam za ovaj trik. Postoji posebna alka, ali nikada ne uspevam da je nađem. Pa, kad bih ja bila tako dobar mađioničar, imala bih mnoštvo novih trikova. Oduvek sam volao da gledam trikove, jer sam znao da bih i sam mogao da ih izvedem. Zašto mi nisi rekla koliko smo Sunburst i ja slični? Jao, pa ne znam.